Policijska brigada je posebna jedinica policije, policijske uprave za grad Beograd. Izvršava sve složene visokorizične zadatke u slučajevima kada bezbednosne procene ukazuju da bi moglo doći do ugrožavanja stanja javne bezbednosti, bezbednosti ljudi i imovine u većem obimu na teritoriji policijske uprave za grad Beograd. Pripadnici policijske brigade za operativne poslove angažuju se u slučaju narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, u elementarnim nepogodama i drugim vanrednim događajima. U redovnim uslovima pripadnici policijske brigade obavljaju poslove obezbeđenja visokorizičnih događaja i patrolnom delotnošću pokrivaju delove Beograda gde za to postoje posebni bezbednosni razlozi. Volim ovaj posao zato što je izazovan i zanimljiv. Policajac uvek, u svakom trenutku mora biti profesionalan i human, u svakoj situaciji. To smo mi, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije.